Omaže Bog, braće i sestre. Evo, godinu dana je kako sam na tim društvenim mrežama i evo, shodno tome želim da iskoristim priliku i da vas sve srdačno pozdravim, da vam se zahvalim na poverenju i na trpeljivosti. Sigurno je bilo dana kada sam i ja preterao nekim stvarima, sigurno je bilo dana kada meni verovatno nije bio dan, pa nekome sam grešno, loše, pogano odgovorio, nekome nisam odgovorio. Kome zna, zna da se trudim i stvarno pokušavam da svakoga ispoštujem maksimalno, da barem, ako ništa drugo, barem uzvratim porukom, da se zahvalim i tako dalje. Hvala vam na svemu. Hvala vam što ste tu. Hvala vam što mi predočite i ispravljate, što me savjetujete. Hvala vam što me kritikujete. I hvala vam što mi svakodnevno pokazujete da sam i ja čovjek. Da nije vas, možda bih poleteo. Možda ne bih bio to što sam uvijek bio. I zato vam hvala. Šta da vam kažem? Ovdje sam da bih promovisao svoju knjigu Golgota Srpska, druga po redu, to već znate. I eto, s obzirom da je knjiga prošla tako kako je prošla, da sam ja i više nego zadovoljan, a s obzirom da će nova knjiga za 2 mjeseca izaći i s obzirom da se bliži kraj godine, eto, ja sam iskren da budem želeo da isključim sve društvene mreže, jer mi više nije bio cilj da bilo šta radim, jer mi je najviše bilo bitno da ispromovišem knjigu iz nekih razloga, ali s obzirom da je sve to tako uzelo maha, da su ljudi, da ste vi prihvatili to što radim, eto, zbog vas ostajem tu gde sam i kao što vidite, daću vam nešto novo. Za koji dan počinjem, okrećem novi list i samo za vas ostajem ovde i samo idemo jače, a dušmani nek pljuju. Dušmani su samo vetar u leđa. Kada vas neko pljuje, kada vam neko suje, znate kako kažu, vetar u leđa je uvek najbolji kad dolazi od neprijatelja. Na moru, na buri, bura je strašna, košava je strašna, ali stavite lađu, barku, čamac na vodu, pa kad dune ta košava ili ta bura, kako ide barka? Leti. Zato hvala i svim dušmanima, jer i zbog njih ćemo nastaviti da budemo jači, jer su oni ti koji nam bezuslovno daju vetar u leđa. Eto toliko. Hvala vam na podršci, hvala i na saradnji pojedinima. Idemo jače i nema nazad. Živeli i svako dobro, voli vas vaš srpski Vuk.